nije ga štedela. Kratka veza Ane Jovanović i Filipa Cara šokirala je sve, a najviše Dalilu Dragojević. Samo par dana nakon raskida sa Dalilom, Car je obnovio odnos sa Anom, a sve ovo je Dragojevićka mogla da isprati iz apartmana, gde se nalazila tokom specijalnog zadatka. Danas je došlo do haosa između Dalila i Cara upravo zbog Ane. Filip je priznao da voli Dalilu i da će se skloniti od Ane iz više razloga. Tim povodom oglasila se Sanja Stanković, bivša careva devojka, koja je otkrila šta misli o ovoj situaciji. Ja sam iskreno to i očekivala, da uđe neka nova i sa njom bi probao. Prosto, dečka su zanela svetla velikoga grada i očigledno nije do sada video toliko devojaka na jednom mestu i on trči na sve strane. Nezreli klinac željen da proba sve, rekla je Sanja i dodala, ali, posle svake će se vraćati Dalili, izjavila je Stankovićeva.